Svi znamo da je savremeni čovek svojim neodgovornim ponašanjem ugrozio prirodne tokove, ugrozio prirodne ekosisteme. Posledice su globalne i zastrašujuće i osetit će ih te generacije koje dolaze. Došlo je, svi znamo, do promene klime, do suša, poplava, iščezavanja ozonskog omotača, požara velikih, sve u svemu priroda je ugrožena. Jedno od rešenja može biti unapređenje stanja šuma, pošumljavanja, zaštite šuma, jer poznato je da su šume najveći proizvođači organske materije. Taj ekološki značaj šuma je neprocenljiv, ali ekonomski značaj šuma možda nije dovoljno istaknut u našoj sredini, jer pre 20 godina svaki deseti čovek na ovim prostorima živeo je direktno ili indirektno od šume.